I poštovani gledaoci televizije Rama ne bi bila ona prava televizija, najgledanija televizija, negotinska televizija, ako ne bi naravno izlazilo u susret našim dragim građanima i našim dragim gledaocima. Naša redakcija, informativna redakcija televizije Rama, jutro se dobila poziv od naših gledaoca, građanina Negotina, od gospodina Slaviša Matijaševića koji živi ovde kod stare poljotekne, stare pekare, tako reći u dvorištu stare pekare poljotekne, nekada to je bila zaista poznata poljotekna u široj Timočkoj krajini. Slaviša Matijašević, koga ćete naravno upoznati, požalio se našoj redakciji kako loše živi, kako mu prokišnjava i naravno nema gde da stanuje na drugom mestu. Obraća se i mnogim strukturama Negotina pa i Republike. Evo mi smo naša mobilna ekipa televizije Rama, moj dragi kolega, snimatelj Milan Vojinović i reporter Miloslav Ničić, mi smo evo došli na lice mesta da se uverimo kako to živi, a samo da kažemo to da Slaviša Matijašević je dugo godina bio direktor. Kako to nekadašnji direktor, pošten direktor poljotekne živi i naravno kako se snalazi sada ovde u ovom kućerku, u ovoj kućici koji ima probleme, koji prokrišnjava i naravno na vodove strojne, videli smo ovde dosta i vidjet ćete i vi naravno. To naša kamera sve će zabeležiti i naravno sam gospodin Matijašević će sve to objasniti i reći. Pa da uđemo da vidimo. I poštovani gledaoci televizije Rama, evo na poziv našeg sugrađana i gledaoca televizije, došli smo na lice mesta. I uverili smo se zaista da užasno živi ovde u ovom stančiću, u poljoteklinom krugu. Eto, to je taj direktor Slaviša Matijašević koji je bio direktor, a nije dobio ni vilu, nije dobio ni stan, nije dobio ni kuću. Slaviša, vi ste jedini direktor koji nemate ništa. Sad ću da vam kažem nešto. To je tačno što vi kažete, gospodine Ničiću. Bio sam 3 godine generalni direktor ove poljotekne, cele, celokupne. Rastao sam u sirotinskom domu. Nisam imao uslove da nabavim neki stan, da preko firme isto da dobijem stan. Nisam želao, bile su mogućnosti, kao direktor sve i svašta može da se uradi. Ja to nisam želao. Jedini uslov je bio od moje firme da može da mi daju ovu portirnicu gde se sad momentalno nalazimo, koja je bila tada u to vreme pre 6 godina, pošto sam već 6 godina ovde, u dobrom stanju, s tim što sam ja to sređivao, renovirao. I živite u portirnici, Slaviša? Ovo je portirnica bivše poljotehnike gde je bila, gde su stacionirani bili portiri koji su bili zaduženi da obilaze noću. Pošto da bismo uštedili na platama, odlučio je upravni odbor, pošto sam ja bio direktor, da ja mogu ovde da živim ujedno, da čuvam i da budem direktor celokupne ove ovde imovine, ovog kruga. Posle 3 godine došle stečaj firme, propala je firma, prodalo se, došao je novi vlasnik Zeze Uljarica, koji je kupio deo silosa, nekomplet, ujedno kupio i ove portirnicu, ovu portirnicu gde sam ja, gde sad nalazim. S time što je čovek, njegovo je, dao je pare za to, prošle godine, oktobru mesecu, sred zime, rekao mi da mora da izađe napolje. Došlo je vreme, sad, pre neki dan je došao ponovo, kaže da za 15-20 dana mora da se iselim. Bio sam u opštini, tražio sam pomoć u centru za socijalni rad, nemaju, kaže da nemaju adekvatni smeštaj, da nemaju ništa, prokišnjava na sve strane, gledam, ne znam kad će da padne ovaj plafon na mene za ovih 15-20 dana, mesec dana. Vidimo ovde zaista rizično, vidimo struja, evo nekoliko paljevina je bilo spojeno. Bilo je, sada kad je počelo da se topi sneg, počelo se na sve strane da probija, imao sam tu paljevinu, pošto jedino što mogu da uključim, to je ova neonka, gore ne može ništa da se uključi od sijalica i može televizor, pošto oni nisu veliki potrošači, ne mogu nikakve šporete, ništa. Kako se grete? Greo sam se na grejalicu, uključi malo, to mi je jedini spas bio, nikako drugačije nisam mogao da... Plafon je pao. Pao je, što je najgore, taj novi vlasnik sada, možda čak tako da kaže da ja moram to da mu ja nadoknadim, da mu refundiram, ja to nemam odakle, ja sam ulagao u tome, ali desilo se, vanredna situacija je bila svuda u zemlji, sneg je bio veliki, znači poplave su svuda. Najveći je problem sada što ja više nemam kud da idem, jel pare, mislim, nema nikakva primanja. Primao sam socijalnu pomoć, to je vrlo jedna velika sramota da direktor jedne firme, velike koja je bila, primao socijalnu pomoć 5000, više ne prima već 3-4 meseca. Treba da čekam tamo negde do maja meseca, šta i kako ću do maja meseca sa mnom, sa ovim papagajem što sam ga dobio na poklon i jednom vučjaka. To je jedino što imate? Nemam nikoga, da, kao što sam rekao, bio sam u domu, okolnosti su bile takve, bio sam u nekoj vezi 10 godine, nije bilo za to. Razišli smo se, ja sam ostao ovde da živim, ali se nisam nadao da će da mi istera.
pogotovo moja opština Negotin, u kojoj živim 46 godine, da ne može da mi pomogne uz saglasnost Centra za socijalni rad. Ujedno sam pisao i pismo Borinu. Šta kažu? Kažu, gospodine Matijaševiću, mi znamo za vašu situaciju da je teška, ali nikako da dođu, da obiđu, da vide. Bio sam kod predsjednika Vlajka Đorđević i kod direktora Centra za socijalni rad Daneta Suružića. Znamo da je teška situacija, ali mi vas ne možda zbrinemo. Nemamo adekvatno gde da stavim, da vas smestimo. Bio sam prinuđen da pišem Borisu Tadiću. Dobio sam odgovor, usmeni i pismeni, gde su mi decidno rekli da će da urgiraju kod opštine Negotin da mi pomognu u vezi ovog smeštaja, pošto nemam gde da preživim sledećih godinu, mesec dana, nije bitno koliko, ali da imam jednu sobicu da bude moja. Ja sam tražio konkretno jedan kontejner i oni su rekli da će to pošalju dopis jednom predsedniku opštine, ali predsednik opštine nema sluha za to. Vi ste se razboleli. Da vam kažem nešto, uz ovo, kako vidite sami koliko je to vlaga ovde na sve strane, ja sam teško bolestan. Bio sam čak i na magnetnom rezonansu i na skeneru i ovo, otkrili su mi da bolem od epinapada, svako ko zna šta znači to je epinapad i padate, ne znate gde, pijem teške tablete, sva sreća što njih ne mora da kupim, nego idu na recept, koji su epileptičari, koji imaju epinapade, oni znači dobijaju besplatno te lekove. I opština, kad sam se obratio za pomoć, oni kažu ne možda vam pomognemo. Čak sam im tražio da zamole Bojana, pošto je on ovaj vlasnik uljarice, da me ostavi tu, pa makar i ako je to trulo da ja to sredim. On kaže to ne mogu, to je njegovo, ima pravo, to je čovjek kupio, njegove, ali ja mislim da bi opština trebala da pomogne ovakvim ljudima kao što sam ja, koji nemaju gde, jer doći će tih 20 dana, ja ću morati naprijed da izađe na ulicu onda. Jedini način mi ostaje da otinem ispred opštine i šta da radim. I šta tad? Jedini način da otinem kod predsjednika, da mu kažem i on će, kaže, nemam gde, i on će kaže, ja ne mogu da vam pomognu, šta onda? Jedan ljudski život može da propadne zbog jedne, ajde kažemo, to su ekokontejneri, kao što je gospodin Dragan Đilas dao Romima u Beogradu. Zašto to naša opština ne bi mogla da da? Ja nisam Rom, ali sam i ja i Srbin, isto kao što su i oni Srbi, pa naša opština Negotin isto to može da učini. Jedan kontejner meni, pošto se dele već neki stanovi ovde, ja sam čak bio treći na rang listi od 33 iz Negotina, ali prvenstvo ima i samohrane majke. Ja se slažem s time da samohrane majke na prvo mesto dobijaju. Treće mesto sam delio, izgubio sam i tu, ali molim i apelujem predsjednika i gospodina Daneta Suružića da pomognu ovakim ljudima kao što sam ja. Nadamo se da će naša opština vama izaći, što se slaviša, naravno uvek pomažu dobrim i dobronamrenim ljudima koji su nevolji. A evo, poštovani gledajući televizije Rama, naša ekipa dok je ovde snimala, da snimamo sad reportažu, mi smo se uverili u to da su ovde već prošli Slaviša do 3-4 pacova iz poljotehne izbrila. Jeste, ovde ima, pošto se radi sa žitom, suncokretom, kukuruzom, radnim godina, dok to je malo manji bio promet kukuruza, suncokreta i ovoga, nije se toliko bilo pojavljaju pacova, pošto sada je novi vlasnik Bojan zakupio, ima mnogo žita, kukuruza, pacovi su ovde kao mačke, napadaju noću, ja sam imao prilike, dok sam ostavio vrat otvoreno, ušao mi jedan, ja nisam mogu da spavam tu, nego sam otišao napolje na klupu, bilo je leto, sva sreća, da sam morao prespavam, izbacio sam sam namještaj da mogu njega da izbacim. Leti isto kada tu malo zaraste, pošto ima gde su pacovi i miševi, tu ima i zmija, ima svašta, ima buba, strašno je stanje, strašno je stanje. Nema kupatilo, bilo je, nema ni WC-a, snalazim se u flašama, uzimam vodu, umivam se kod prijatelja, otinem da se kupam, garderobu, veš, isto tako peramo kod prijatelja, gde imaju veš mašini, tako. Teško je. Mnogo je teško i apelujem i molim predsednika, nadam se da ima dobro srce, da je dobar čovjek, i direktora Centra za socijalni rad, da mogu da izađu susret ovakom slučaju kao što sam ja. Slaviša, na kraju da kažemo to, vama je život ugrožen. Ugrožen je, mnogo kažem vam, pijem tablete, ne znam dok ću moći da izdržim, jer tablete su strašno jake, ne smem. Kod lekara, što se kaže, evo, nema 10 minuta kako sam došao, rekli nemoj da se nerviraš, ugrozit će svoje zdravlje, ja im kažem da je tako i takva situacija, da nemam gde, i oni kaže samo će da se nasekiraš, idi u opštinu, ja kažem bio sam, nemaju,
gde da me stave, ne znam kako će izdržati ni zdravstveno, ni psihički, ni fizički. I stavljaju groženi, kako ste bar videli, od plafona, da ne pade slučajno plafon, svakog dana to može se desiti, tako? To može svakog dana, svakog trenutka, evo dok mi pričamo, ako budemo ušli u sobu, može se desiti odjednom da padne na mene, na vas, na gospodina, bilo koga, ne daj Bože da dođe neko, znači, ugrožen sam na svaki način. I električna instalacija pod vodom? Sva instalacija pod vodom, sva instalacija električna je momentalno sada, pošto je prokišnjavalo velike sneg, topilo se, zidovi su svi mokri, znači ne sme ništa da se uključi, znači sijalica probija kroz zidove voda, znači ne sme ništa da se uključi, a ja, da vam kažem nešto, ja moram da sprejem nešto, da spržim neko jaje, da skuvam neki pasulj, moram, prinuđen sam na plin mali, druge mogućnosti nema. Samo kažem, apelujem i molim opštinu da pomogne. Evo, poštovani gledalci televizije Rama, čuli ste problem našeg dragog sugrađanina i gledalca televizije Rama, gospodina Slaviše Matijaševića. Zaista čovjek za 15-20 dana nema gde. Eto, naravno, opština vjerojatno kao što je Ljubna Lubek, negotinska opština i odgovorni, naravno, i socijalni rad, kao što su uvijek imali sluha za takve ljude, nadamo se da će sada imati sluha prema našem sugrađanu, gospodinu Slaviše Matijaševiću. I da ponovimo još jednom, to je jedini direktor koji nema gde da živi, koji je bio direktor koji nema ni vilu, ni kuću, ni stan u Beogradu, ni u nekoj banji. Bivši direktor Poljotehne koji živi, kao što ste videli u našoj reportaži, zaista užasno i teško. A koliko će to biti, sve zavisi od nadležnika iz opštine Negutin. Naša reporterska ekipa vas pozdravlja sa lica mesta, moj dragi kolega snimatelj Milan Vojinović i reporter Miroslav Ničić. Mogu ja da pozdravim samo? Da. Ramu i gospodina, jel može? Ja bih ovom prilikom teo da se zahvalim gospodinu Ničiću, prvenstveno snimatelju i gazdi televizije Rame koju stalno pratim, što su mi izlašli u susjed gospodinu Ivici Ramoviću da dođu i da snime, da vide u kakvim uslovima živim, i još jednom apelujem da će ova emisija koja se gleda širom Timočke krajine, televizija Rama, doći i do očiju i ušiju gospodina predsjednika opštine i gospodine direktora Daneta Suružića, da izađu u susret da pomognu. Još jednom hvala televiziji Rama.